snaganaroda.net. Na kioscima je novi broj magazina Geopolitika, Makedonija, rađanje slovenske intifade, Aleksandar E. Gauland, potpredsednik alternative za Nemačku, protiv smo evra, migranata i birokratizacije Evrope, profesor dr. Miloš Ković, u srpskim zemljama sve su jasnije tačke otpora, Rostislav Išćenko, ruski politikolog, globalni antiglobalistički građanski rat. Gradite svoj identitet. Čitajte Geopolitiku. Možda ćeš jednoga dana odoleti vremenu koje nas razdvaja i zaustaviti sve u nekom lepenskom oblutku da pripoveda istoriju naših večeri između prvog slova u trouglu kosmičke moći i spiralnog bila naroda koji još traga za korenima. Dragi gledaoci Slobodne televizije Snaga naroda, dobar dan i dobrodošli u emisiju Oslobađanje istorije. Mi, kao što znate, svake subote oslobađamo istoriju. Činimo to na razne načine, pomoć različitih disciplina i naravno u tome nam pomažu naši dragi gosti. Zašto oslobađamo istoriju? Oslobađamo istoriju od svih onih nedoumica koje su se umeđu vremenu nakupile od praistorije pa sve do današnjih dana, a svi smo svedoci da se istorija neprestano kreira, čak i ona istorija koju trenutno živimo. Koliko nam u tome pomažu različite discipline, to je nešto što je jako značajno i čime se upravo u ovim emisijama svake subote i bavimo. Pitanje vremena kao jedno od suštinskih pitanja svakog čoveka jeste nešto što je nezaobilazno svakako u pokušajima i rekonstrukcije prošlosti i boljeg sagledavanja sadašnjosti i planiranja i bilo kakvih pretenzija u budućnosti. A pitanje vremena, kao što rekoh, jedno je od najstarijih ljudskih pitanja. Dakle, čovek se od svog rođenja uvek pita nekoliko osnovnih stvari: odakle sam, odakle dolazim, kuda idem i naravno ko sam ja. To kuda idem možda ljudi češće postavljaju u drugoj polovini svoga života, ali svakako sva ova suštinska pitanja su jako vezana i apsolutno vezana za problem vremena. I zato sam ja rešila da današnju emisiju posvetim misterijama vremena, a sa mnom je u studiju moj dragi gost, profesor Bojan Dimitrijević, koji je i autor jedne veoma značajne knjige, ali kao i mnoge značajne knjige u Srbiji u proteklim decenijama, knjige Misterije vremena. I ova je nekako slabo propraćena od da kažemo, od medija, jel tako, čija je dužnost da se ovime bave. No, to nas i ne čudi, s obzirom da eto, živimo u nekim vremenima koja očigledno nemaju dovoljno sluha za suštinska ljudska pitanja i za fantastične kreacije koje ljudi odrade. A vi ste, Bojane, pre svega dobar dan u našu emisiju Oslobađanje istorije i hvala vam što ste došli. Ja sam vas pozvala da malo na neki, da kažemo, drugačiji način pokušamo da osvetlimo ono što ste vi napisali u ovoj knjizi, koja je jednog enciklopedijskog karaktera. Dakle, vi ste problemu vremena prišli iz mnogo aspekata, sa aspekta religije, filozofije, matematike. Dakle, ovde svi oni koji se interesuju za fenomen vremena
mogu da pronađu, čini mi se, svoj odgovor. A pre nego što smo ušli ovde, pričali smo koliko je to važno, koliko je vreme važno u našem životu, kakve ono ima veze sa istorijom i kako mi, živeći u ovom današnjem vremenu, zapravo sagledavamo i sav besmisao ljudskog života. I vi ste mi rekli nešto nadasve interesantno i duhovito, pa hajde da počnemo od nečega što je tako. Da, zahvaljujem se na pozivu i na ovom lepom uvodu, mada Vladika Nikola je rekao, kaže, pohvala je ludome ludačka kapa, a pametnome trno venac. Tako je. Tako da ili ste mi stavili ludačku kapu ili trno venac. Ali u svakom slučaju, priču smo, pripremajući se za emisiju, počeli o tome da se možda malo govori o vremenu i u kontekstu istorije, mada se knjiga možda manje bavila fenomenom vremena u kontekstu istorije, zato što o istoriji prosto ima jako puno knjiga i ja nisam hteo da previše osvetljavam taj problem, ali smo kroz razgovor došli do toga da zapravo na neki način i ljudski život i istorija imaju neke sličnosti, neke analogije, neke paralele. A sličnost je u tome da zapravo koliko god su se razni autori trudili da pokažu da istorija ima svoj smisao, ja mislim da istorija kao ni život nemaju svoj smisao. I to je sad ovako na prvi pogled apsurdno, jer čovjek proživi ceo život boreći se za neku svoju viziju, za neku svoju misiju, za ostvarenje svojih ciljeva i onda većina ljudi kada podvuče crtu pod svoj život shvati da je, tako reći, uzalud živela, odnosno da svoje ciljeve nisu ostvarili. I da život u stvari nema mnogo smisla, samo oni to neće da priznaju. Oni koji su u malo dubljim fantazijama, oni, naprotiv, osjećaju veliko zadovoljstvo svojim životom i smatraju da su te svoje ciljeve ostvarili. Ali ja sam rekao, to su verovatno ljudi u kategoriji ludaka. Jer Georgije Gurdžijev, koga smatram jednim od najvećih duhovnih učitelja, je sve ljude podelio u tri, odnosno u četiri kategorije. Znači, to su domaćini, to su skitnice, to su ludaci i to su opasni ludaci. Sad on je govorio da ljudi koji misle da će da spasu čovečanstvo ili sobstvene nacije, političari, diktatori i tako dalje, spadaju takozvane opasne ludake. Ovi koji su malo manje ambiciozni, ali se isto tako bave tim nekim javnim poslovima, bilo da je u pitanju politika ili neka vrsta društvene aktivnosti, pa čak i umetnici, jel, on ih je svrstao u kategoriju ludaka. Skitnice, to su ljudi koji ceo život prođu kao pas kroz rosu. A domaćini su ljudi koji shvataju da život nema smisla i da zapravo je nama život dat kao šansa da nešto uradimo sa sobom i da probamo, kako to kažu u pravoslavlju, da probamo da se spasemo. Znači, da život iskoristimo kao šansu da se spasemo. E sad, to je zanimljiva analogija i sa istorijom. Jer vi imate, recimo, one teoretičare takozvanog istoricizma, među kojima su, recimo, bili teoretičari marksizma, teoretičari nacizma i tako dalje. Naročito je to bilo karakteristično u marksizmu, da postoji ona petočlana šema istorije. Prvobitna zajednica, robovlasništvo, feudalizam, kapitalizam i peta faza je socijalizam, koji zapravo predstavlja prvu fazu do komunizma. A onda se ispostavilo da je došao period tranzicije koji je zapravo predstavljao povratak iz kapitalizma preko socijalizma u kapitalizam. Znači da mi zapravo nemamo nekakvo zakonito smenjivanje društveno-ekonomske formacije, nego da imamo jednu vrstu slučajnog hoda, kako to neko voli da kaže, ili tapkanja u mraku ili vraćanja na pojedine etape istorije. Fukuyama je, recimo, isto tako izneo jednu besmislenu tezu da je sa tržišnom privredom, liberalizmom, demokratijom istorija konačno doživela svoj kraj. To je opet jedna varijanta teme istoricizma.
Međutim, Fukuyama se već odrekao svog učenja jer se sada pokazuje da je i neoliberalistička ideologija jedna vrsta velike utopije, jedna vrsta iluzije, jedna vrsta prevare i da sada zapravo opet postoje šansa da se vratimo u neku vrstu možda velike društvene pobune, nekog drugog sistema koji bi opet bio blizak nekim idejama marksizma i socijalizma. Ima pak onih koji tvrde da zapravo čovečanstvo od svog pada pa do danas živi u nekoj vrsti ropstva i da se samo smenjuju forme ropstva, da je nema bitne razlike između robovlasništva, feudalizma i kapitalizma, da je kapitalizam, naročito ovaj neoliberalni kapitalizam u kome ljudi sve više rade, sve manje primaju i bivaju sve više eksploatisani, jedna vrsta modernog ropstva, jer ko je čitao recimo knjigu Jeffreya Grupa, jednog američkog profesora o korporativizmu, on je pokazao da, na primjer, u Americi obični američki građani nisu vlasnici ničega. 90% stanovništva ima stanove pod hipotekama, 5-6% oni koji se bave malim biznisom, malim i srednjim preduzećima ili malim porodičnim biznisom, takođe su pod hipotekama i to je jedna vrsta dužničkog ropstva. I mi zapravo živimo u jednom takvom istorijskom sistemu u kome istorija, opet ako se posmatra iz tog ugla, nema smisla. E sad, ako posmatramo istoriju iz nekog verskog ugla, iz ugla tih takozvanih eshatoloških teorija o početku i kraju čoveka, onda nam one naravno objašnjavaju da istorija počinje sa čovekovim padom, čovekovim izgonom iz raja, koji je jedna metaforična priča, ali sasvim sigurno ima svoje uporište u realnoj istoriji. I dok god čovek bude ovakav kakav je, istorija neće imati svoj smisao. Mi ćemo se tako kretati od jedne formacije u drugu, od jednog oblika ropstva u drugu, misleći da naš život ima smisla, a u stvari ćemo živeti u nekoj vrsti fantazije, u obrazilje ili sna. Onako kako je to opisao Crnjanski, jer beskrajni plavi krug i u njemu zvezda, kako počinju se obe i kako se završavaju. I u dnevniku o Čarnojeviću kaže jesen i život bez smisla. Da, da. To je to. Ali, hajde da se vratimo na knjigu Misterije vremena, gde vi zapravo već gotovo na samom, kako bih rekla, na samom početku dajete jedan uvid da je vama veliki posticaj za istraživanje vremena uopšte bilo izučavanje Uspenskog. Yes. Šta je to kod Uspenskog bilo što je vas toliko fasciniralo da ste se vi posvetili istraživanju pojma vremena uopšte? Pa vidite, kad čovek krene na neku duhovnu stazu, a to je put kojim se ređe ide, i to je, kao što piše u Evanđeljima, strma staza i uzak put i tesna vrata. Ali kad se krene jednom na tu duhovnu stazu, onda nema povratka sa te staze. Onda jednostavno čovek nastavlja da radi u tom pravcu i počinje da istražuje sve što se odnosi na određene teme. I ja sam tako dugo tragao za time gde je istina i šta je istina i da li postoji neka autentična duhovna škola i neko autentično saznanje koje zapravo na pravi način govori o ovom svetu, o vremenu, o ljudima i na kraju krajeva o smislu života, o tome ko smo, šta smo, odakle dolazimo, zašto živimo i gde idemo posle smrti. I prošao sam kroz razne faze, potrošio jako puno vremena na razne gluposti od New Age-a pa nadalje i onda naletim na jednu knjigu koja se zove U potrazi za čudesnim, koju je napisao Uspenski i u kojoj je on zapravo izneo fragmente Gurdjijevljevog učenja. Onda sam pročitao drugu knjigu od Uspenskog koja se zove Tercium Organum, u kojoj je on malo više raspravljao o fenomenu vremena. I sad prva knjiga je zapravo knjiga o Gurdjijevljevom učenju. Sam Gurdjijev se nije previše bavio fenomenom vremena, a ova knjiga Tercium Organum je prva razradila shvatanje da čak i vreme ima neke svoje tri dimenzije, o čemu možemo, jel, malo kasnije još da pričamo. Ali dodir sa te dve knjige, naročito sa ovom prvom,
je odjedanput u meni probudio neku vrstu intuicije i ono dubokog unutrašnjeg uverenja da sam konačno posle niza raznih knjiga, podvala, prevara, iluzija, fantazija i gluposti došao do jednog pravog istinskog učenja koje je na tragu nekih drevnih duhovnih škola koje zaista govore o istinama vezanim za čoveka i o tome da čovek zapravo čitav život provede u jednoj vrsti sna i da čovek treba da se probudi. Kasnije sam ja mnogo više izučavao Gurdžijeva, o njemu je, kažem, najviše pisao Uspenski, koji je jedno vreme bio njegov učenik, a kasnije me Gurdžijev odveo i do pravoslavlja, i do svetih otaca, i do onoga što se zove dobrotoljublje, ali to je opet sad jedna, da kažemo, duga i široka tema kojom bismo se bavili. Međutim, sam Uspenski me je zapravo fascinirao sa tim da je fenomenu vremena pristupio na jedan atipičan način. I odjedanput sam shvatio da ta ideja o, recimo, tri dimenzije vremena prosto ima neku neverovatnu težinu. Otprilike, znači, Uspenski je govorio da postoji ovo što se zove linearno vreme, to je ovo što mi u običnom životu opažamo, ta neka vrsta utiska ili iluzije, jer vreme ne možemo da merimo čulima, da se život kreće od prošlosti preko sadašnjosti ka budućnosti. To je to takozvano jednodimenzijono ili linearno vreme. Zatim postoji drugo vreme, druga vrsta vremena koja zapravo ima dve dimenzije. Te dve dimenzije vremena su zapravo vezane za večnost, koja je za ljude koji se osveste predstavlja život u večnoj sadašnjosti, a inače Uspenski je govorio da to može da bude i život koji bi se sastojao u večnom vraćanju istog. Znači, čovek se rodi, umre, ponovo se rodi i živi jedan isti život, i tako do beskonačnosti. I tako tka jednu vrstu ćilima večnosti. A Platon je rekao da je vreme pokretna slika večnosti. I to je onda, znači, dolazimo do toga da vreme možda ima dve dimenzije, znači to su dimenzije našeg života u večnosti kroz večni krug rađanja i smrti. I na neki način to nam govori, znači, i onaj simbol osmice. Jer ako smo mi ona tačka koja povezuje dve polovine, jel, te osmice, onda mi se prvo rodimo, proživimo jedan život, dođemo do kraja svog života, onda odlazimo u ono što se zove život posle smrti. I tamo ponovo napravimo onu drugu polovinu osmice i ponovo se rađamo. I tako je stalno naš život, znači protok u krugu te osmice, u krugu večnog rađanja i umiranja, koje tka jednu vrstu beskonačnosti, i nije ni čudno da je ta upravo razvučena osmica simbol beskonačnosti, jer ona je zapravo povezana sa tim oblikom našeg života. E sad, šta bi bila treća dimenzija vremena koja predstavlja zapravo neku vrstu prostorne, da tako kažemo, komponente? Treća dimenzija vremena bi bila zapravo, ako bismo posmatrali život u sve tri dimenzije vremena, da zapravo tri dimenzije vremena sadrže sve moguće budućnosti našeg života, sve moguće varijante našeg života, sve moguće živote koje mi tokom svojih inkarnacija možemo da proživimo. Ali, treća dimenzija vremena znači vertikalno napredovanje, napredovanje čoveka u visinu, kroz neku vrstu duhovne evolucije čoveka. Do vrha piramide. Jeste. Ako čovek nešto promeni u svom životu, on neće više da se kreće po tom dvodimenzionom prostoru večno istog života i večnog rađanja i smrti, nego može da evoluira i da ide kroz treću dimenziju vremena, kroz vertikalu, kroz duhovnu vertikalu. Na neki način piramida je simbol te duhovne vertikale, tog duhovnog uzdizanja čoveka, a ona poslednja tačka piramide gde se ona spaja u vrhu zapravo predstavlja tačku u kojoj čovek može da se spase, da prekine večni krug rađanja i smrti, odnosno da čovekova duša ponovo uspostavi jedinstvo sa Bogom. Pravoslavlje ne veruje u reinkarnaciju, ali smatra da je osnovni cilj čovekovog života upravo spasenje.
a to je da čovek koji je pao tokom svoje istorije uspostavi ponovnu vezu sa Bogom i da je u tom slučaju onda to smisao čovekovog života, da pokušamo da ponovo povratimo svoje jedinstvo sa višim silama. Da. Bojane, kada govorimo o vremenu, mnogo toga nam prolazi kroz misli, čak do ideje da zapravo vreme uopšte i ne postoji. Da. Da vreme uopšte i ne postoji. Dakle, da li je moguće svet bez prostora i bez vremena, da kažem, ako su to dve kategorije koje se uzajamno ne samo dopunjuju, nego i prosto označavaju na neki način. Da li je moguć svet bez prostora i vremena? A kad god se bavimo tim pitanjem, onda se otvara čitav niz asocijacija i tema. Šta je problem sa vremenom i šta je problem sa takvim pitanjem? Problem sa takvim pitanjem je što naš razum i naš um ne mogu da pojme beskonačno. Pojam beskonačnog ostaje nesaznatljiv za čoveka. I recimo, pre neki dan sam razgovarao s nekim ljudima i oni kažu, ali šta je bilo pre nego što je Bog stvorio svet? Ja kažem, to je pogrešno pitanje, jer se postavlja pitanje o večnosti iz perspektive vremena, a vreme je isečak iz te večnosti. Znači, ne možemo konačnim pitanjem da postavljamo pitanje o beskonačnom. Kao što iz ugla konačnog ne možemo da saznamo ništa o beskonačnom. I to je tajna koju čovek prvo mora da shvati kada pokušava da shvati i Boga, kada pokušava da shvati vreme i kada pokušava da se bavi fenomenima koje su na granici beskonačno. I sada prvo znači da odgovorim na pitanje da li vreme postoji ili ne postoji. Znači, moglo bi da se kaže i da postoji i da ne postoji. Ako bismo hteli da vreme opipamo kao neku materijalnu supstancu, i ako bismo hteli da ga identifikujemo našim čulima, onda vreme ne postoji. Obična naša čula su vezana za upoznavanje i za spoznavanje materijalnog sveta. Vreme u tom smislu nije materijalna kategorija. Znači, mogli bismo da kažemo da ne postoji. Međutim, ako bismo gledali svet oko sebe, ako bismo recimo otišli iz Beograda na period od 20 godina, pa se vratili, onda bismo videli da se mnogo stvari u tom Beogradu promenilo. Iz tog ugla vreme postoji. Ako se pogledamo u ogledalu, što ne činimo baš često, i uporedimo sebe sa slikama od pre 20 ili 30 godina, shvatit ćemo da vreme postoji. Da neki indirektni pokazatelji tog postojanja vremena postoje. Sam Sveti Augustin je imao dve izreke o vremenu. On je rekao, naime, ako me ne pitate šta je vreme, ja znam. Ali ako me pitate šta je vreme, ja ne znam. I rekao je na jednom mestu, kaže, ne merim budućnost jer ne postoji, ne merim sadašnjost jer nema trajanja, ne mogu da uhvatim pojam sadašnjosti, a ne merim prošlost jer više ne postoji. I iz tog ugla, znači, opet nam negde pojam vremena izmiče. E sad, ovo pitanje znači da li postoji svet izvan vremena i prostora, i recimo Kant je govorio da su vreme i prostor kategorije našeg uma, našeg shvatanja sveta, i da mi sve ono što se podrazumeva pod pojmom fenomena, znači vidljivih stvari, moramo da smestimo u neko vreme i u nekakav prostor. Prema tome, kaže Kant, postoje stvari po sebi, to su takozvani noumeni, ali oni su izvan naše uobičajene spoznaje. Oni su izvan prostora i vremena. Ili to se recimo u pravoslavlju zove logosi ili suštine, suštine svih stvari. I oni postoje, i to je recimo David Bohm nazivao implicitni poredak. A ono što vidimo, to su stvorene stvari, to je eksplicitni poredak ili vidljivi svet. U tom vidljivom svetu je, na primjer, isto fizičar Wheeler je rekao, vreme i prostor prosto moraju da postoje, jer da ne postoje vreme i prostor, sve bi bilo na istom mestu i sve bi se dešavalo istovremeno. Prema tome, tvorac je na neki način ispleo mrežu prostora i vremena da bi upravo ta iluzija postojanja različitih događaja i različitih objekata
morala da bude rasprostrta u prostoru i vremenu. E sad pazite, ako bi čovek pokušao da zamisli, znači, svet bez prostora i vremena, onda mu se nameću dve metafore, jer to se drugačije ne može ni predstaviti. Recimo, tačka je svet bez prostora i vremena. Tačka nema dimenzije, znači nema prostornu komponentu, a tačka može, recimo, da bude nešto poput crne rupe, da sadrži ogromnu gustinu materije i da sadrži potencijalno vreme. Ako ta tačka, recimo, kao crna rupa, ima ogromnu gustinu materije i ogromnu količinu potencijalnog vremena, onda je proces njenog širenja početak prostora i vremena. To bi, recimo, bila jedna mogućnost da zamislimo kako bi početni svet izgledao bez prostora i vremena. Druga mogućnost je da zamislimo, znači, ogroman, beskonačan prostor u kome smo mi u svakom trenutku u bilo kojoj tački tog prostora. Znači, posjedujemo beskonačnu brzinu. Znači, naša beskonačna brzina u jednom prostoru je svojstvo prostora bez vremena. Jer smo mi svakog trenutka u bilo kojoj tački. Znači, to je nešto što bi moglo da se nazove apsolutno jedinstvo. Negde se to zove u Šankija filozofiji Sunjata. Parmenid je to zvao večno i nepromenljivo sada. Znači, to je zapravo, to je takva vrsta prostor vremena koja bi predstavljala telo Boga. Jer uvek u svakom trenutku smo svuda, uvek u svakom trenutku smo u bilo kojoj tački prostora i uvek u svakom trenutku smo mi jedno sa tim prostorom i vremenom. I to je pojam nekakve beskonačnosti. I sada možemo da zamislimo opet da od jednog trenutka ta beskonačnost počinje da se sužava. I zato neki smatraju, znači, da je vidljivi svet zapravo disanje brame. Iza tog vidljivog sveta postoji apsolut koji je beskonačan i svemogući, čiju prirodu ne možemo da spoznamo, ali on ima udisaje i izdisaje. Kada udiše, onda se svet širi. Kada izdiše, onda se svet sužava. I na neki način je simbolika peščanog sata opet povezana sa time, jer čitav naš život je u stvari jedna vrsta tog udisaja i izdisaja. Gurdžijev je govorio da je naš život dah. Da zapravo ono što je večno sada, to je taj trenutak dok udišemo, izdišemo, to traje 5-6 sekundi. I da kada bismo mogli da živimo u tom trenutku tog večnog sada, da zapravo izvan toga ne bi bilo vremena. E sad, šta je to? To sad dodiruje pitanje svesti i pitanje našeg postojanja. Drevne škole uče da postoje dva dela čoveka, da tako kažem. Postoji, ili tri, ajde, ali da uzmemo dva. Postoji nešto što se zove telo i duša i postoji nešto što se zove duh. Telo i duša su sada vezani sa egom. Ego je iluzija o postojanju našeg ja koje je izdvojeno od ostatka sveta. I ego živi u vremenu, u tom linearnom vremenu koje se kreće od prošlosti preko sadašnjosti u budućnosti. Međutim, ima nešto što su, recimo, sveti oci govorili, oni su pravili razliku između uma i razuma. Razum je instrument našeg shvatanja sveta koji se služi poređenjima i određenim analogijama i određenim logičkim pravilima logičkog zaključivanja. Međutim, iza razuma je um. Um je zapravo ono što zovemo svesnost, naša istančana pažnja. Ili, to su sveti oci zvali oko duše. Znači, um je neka vrsta našeg šestog čula koji nam omogućava da putem pažnje uvek i stalno budemo u sadašnjem trenutku. I da stalno budemo svesni sebe, svog fizičkog i svog duševnog postojanja, i to je Gurdžijev zvao pamćenjem sebe, a to su sveti oci zvali straženje na srce. I da je srce zapravo čovekovo, centar čovekovog duhovnog života. Na desnoj, a ne na levoj strani. Na levoj strani srca su strasti. I to je ono što čoveka čini uspavanim, to je ono što predstavlja čovekov ego. Na desnoj strani srca je takozvano duhovno ili metafizičko srce
i ono je sedište nevidljivih čovekovih čula i sposobnosti. Ono je sedište čovekovog uma, a to je zapravo ta instančana pažnja, sposobnost življenja u sadašnjem trenutku. Čovek koji živi u sadašnjem trenutku prevazilazi granice vremena i on počinje da sozrcava. Sozrcanje je naša sposobnost viđenja Boga, odnosno viđenja tog nevidljivog sveta koji je dublji i važniji od ovog vidljivog sveta. Sad, koliko je ko shvatio, ali otprilike to je to opet tema koja otvara širok niz asocijacija. Da. Da, postoje stvari koje prevazilaze prostor i vreme. Evo ja uvek u ovim emisijama volim da držim, i ona je uvek prisutna, to je mala vinčanska boginja, tu sa naših terena, je li tako, iz čuvene praistorijske neolitske kulture Vinča, koja je, evo, živa u mojoj ruci već 6000 godina. A postoji, sada mi se nameće jedna misao kada ste pričali o Gurdžijevu, zapravo kaže naš filozof Velja Abramović i ta nam ovako postavka deluje poprilično privlačno. Kaže, ne postoji ni prošlost, ni budućnost, sve je konstantni prezent. Dakle, da, i prošlost i budućnost dešavaju se u sadašnjem trenutku. Da. Buda je govorio, nema prošlosti, nema budućnosti, nema sadašnjosti, zato što je sve iščezlo ili iščezava u momentu događanja, ili se nije dogodilo, pa shodno tome ne postoji. Ali čini mi se da je ovo lepša definicija. Pa ima tu, ja bih možda počeo sa... Velja Abramović je napisao jedan dobar tekst o vremenu, o vremenu kao večnoj sadašnjosti, i gde je čak povezao zlatni presek ili broj fi i broj pi, kao važne konstante, proporcije ili principe, načela koji tvore, da kažem, pojam prostora i vremena. I mislim da je to zaista jedan dobar prodor u poimanje vremena. Međutim, ja bih ovu priču počeo time da su se, kaže, raspravljala dvojica monaha, recimo, u zen budizmu. Kaže, zastava neka leprša treperi na vetru i prvi monah kaže, vidi kako se kreće zastava. Drugi monah kaže, ne kreće se zastava, nego se kreće vetar. A prolazi treći monah i kaže, ne kreće se ni zastava, ne kreće se ni vetar, kreće se vaš um. I to je sad pitanje o tome šta je stvarnost, šta je iluzija, šta je kretanje i tako dalje. Parmenid je govorio zapravo da postoji jedno večno, nepokretno, nepromenljivo sada, a da su svi pojavni oblici tog večnog, nepromenljivog kretanja i tog večnog sada zapravo iluzije prostora i vremena. Pa je onda na osnovu Parmenida njegov učenik Zenon razvio onih nekoliko paradoksa o kornjači i zecu, kada u stvari se ispostavlja da zec ipak ne može da pretekne kornjaču. I drugi paradoks o streli koja se kreće u prostoru, koja stalno prelazeći sve manje i manja rastojanja, zapravo Zenon je hteo da pokaže da se strela u stvari uopšte ne kreće. I da je zaključak tog Zenonovog paradoksa da zapravo nema nikakvog kretanja u vremenu i prostoru. Pa i sama Platonova ideja, koja je možda po meni najlepša metaforična rečenica o vremenu, da je vreme pokretna slika večnosti, ukazuje na to. Ja sam čak u knjizi napravio jednu ilustraciju da otprilike smo mi kao neki posmatrač u nekoj vrsti bioskopa, a večnost kao jedan točak se stalno okreće, mi u stvari stojimo, a ta iluzija protoka vremena je okretanje jednog te istog filma koji nama zapravo govori o nekakvoj iluziji kretanja. A kad bismo bili svesni sebe u tome, mi bismo videli da u tom kontekstu ne postoji nikakvo kretanje vremena i prostora, nego da je to kao film. Šta je film? Jedna iluzija. To je ubrzanje 24 slike, jel, kada povežete istovremeno, predstavljaju iluziju kretanja i to je zapravo film. I film bi mogao da bude opet jedna metafora toga kako naš ograničeni um, odnosno razum, doživljava protok prostora i vremena.
da se vratimo malo na ovu priču o večnoj sadašnjosti. Ona naravno je slična sa tim parmenidovim večnim i nepromenjenim sadašnjim trenutkom i ona je slična sa idejom Uspenskog o tri dimenzije vremena. Jer ako mi živimo u večnom sada, to znači da su svi potencijalno mogući događaji sadržani u tom sada. I da se zapravo naša svest kreće jednom od tih linija realizacije. Ako zamislimo prostor vreme kao trodimenzioni lavirint, mi u svakom trenutku nekom vrstom slobodne volje ili slučajnosti biramo kojom ćemo se putanjom tog lavirinta kretati. Ako nešto malo uradimo sa svojim životom, nećemo se kretati samo levo-desno, nego ćemo se malo kretati i na gore, kroz nekakvu, da kažemo, kroz neki piramidalni lavirint. Ali on u trodimenzionom vremenu sadrži zapravo sve mogućnosti našeg života. I sve mogućnosti našeg života tako posmatrane su zapravo deo jednog večnog sada. Ali naša svest, poput reflektora, osvetljava samo onu liniju, onu putanju kojom se mi trenutno krećemo. To je recimo Vadim Zeland u onoj svojoj seriji knjiga o transurfingu, to je među ljudima koji se bave tim ezoteričnim temama, bilo vrlo popularno. Naprimjer, postoji jedan paradoks vraćanja u prošlost. Pa kaže, da li je, ne znam, bilo moguće vratiti se u prošlost Hitlerovog života, pa sprečiti njegovu babu, ne znam, da stvori njegovu majku, kako mu se beše zvala majka, Marija Šikl Gruber ili tako nešto, i njegovog oca, valjda Alojza ili već kako, kaže, nije moguće, zato što jednom kada odabereš jednu liniju života, ona se u ovoj našoj iluziji vezanoj za ego ostvaruje tog trenutka. I mi ne možemo više da se vraćamo u prošlost i da menjamo tu liniju života. Možemo da idemo na neku drugu liniju života. To više onda nismo mi kao Adolf Hitler, nego neko drugi. Hugh Everett, koji je filozof i pripadao je toj nekoj 50. i 60. godina, je tvrdio zapravo, a to je takozvana Kopenhaška škola u fizici, da zapravo čovek istovremeno postoji u svim mogućim svetovima. I da postoji možda i nekoliko stotina čovekovih inkarnacija koje su njegove pojedinačne egzistencije u različitim svetovima. I čovek zapravo u ovoj svojoj ego svesti osvetljava samo jedan svoj život. A on istovremeno postoji u večnoj sadašnjosti, u tri dimenzije prostora i vremena i realizuje sve te mogućnosti koje mu stoje na raspolaganju, a one su beskonačne. I to je sad opet jedno moguće, da kažem, shvatanje toga. Međutim, vidite, sveti oci su govorili, postoji telesna mudrost i duhovna mudrost. Sve ovo što čovek radi, oni su zvali telesno mudrovanje. I smatrali su to nižim oblikom čovekove svesti. Znači, moje bavljenje ovom knjigom je jedna vrsta telesnog mudrovanja ili onoga što bi se reklo filozofiranja ili neko bi to rekao zatupljivanja. Oni su rekli, treba čovek da se seti sebe, odnosno da straži nad sobom i nad svojim srcem, da bude Buda. Bdijte, kaže Isus u evanđeljima, jer ne znate u koji će čas doći gospodar vaš. I to je omiljena rečenica bila u Bekstvu iz Šošenka. To je kad je došao onaj upravnik zatvora, on pita, kaže, koja vam je omiljena rečenica? Kaže, bdijte, jer ne znate u koji će čas doći gospodar vaš. Čovek koji bdi, on pokušava da pređe granice prostor vremena, da dođe u prvu fazu toga koja se zove prosvetljenje, a onda u drugu fazu koja se zove sozrcanje. Čovek u sozrcanju spoznaje Boga kao tavorsku svetlost. I tu prestaje svako filozofiranje o tome šta je večna sadašnjost, šta je jedno večno i nepromenljivo sada, šta je prostor vreme, šta je um, šta je ovo. Znači, probajte kroz opitni život, znači kroz promenu sebe i kroz ispunjavanje tih duhovnih zapovesti da dođete u to stanje. Ako dođete u to stanje, onda nema opisivanja, sve će vam se samo kasti, što bi rekao Čika Jova Zmaj. I onda nema mnogo telesnog mudrovanja.
A dobro, a šta onda možemo da kažemo, kao odgovor na pitanje o pamćenju sebe i životu u sadašnjosti? Da. Jer vi to takođe dotičete se te teme. Jeste, to je opet tema koju je zapadnoj civilizaciji doneo Gurdžijev. I on je rekao da zapravo je čovek jedna vrsta automata koji ceo život provede u snu. I to je ta fantazija o kojoj govorimo. Mi živimo neke naše živote koji predstavljaju fantazije. I mi mislimo da u tom životu se mi krećemo od nečeg manje savršenog ka nečem više savršenog. A onda, nažalost, Gurdžijev je govorio, čovek živi kao pas i umre kao pas. I to ovako zvuči pomalo surovo, ali ja sam video i neke drage ljude u svojoj blizini za koje to mogu da kažem. I šta je potrebno? Potrebno je da se čovek probudi. Ima toga i u Evanđeljima. Evanđelje isto tako priča o probuđenju. Jer Hrist na jednom mestu kaže: ko se probudi mene radi, dobit će večni život. A ko živi i spava u ovom životu, umreće. I u stvari, priča o vaskrsenju ima neke svoje dve dimenzije. Ona može da se tumači u bukvalnom smislu kao vaskrsenje Božijeg sina, Boga čoveka, a može da se tumači i kao neko naše unutrašnje probuđenje. Da bi se čovek probudio, on mora da shvati da spava. Prvo mora da shvati da je automat. I mora da shvati da je sve u njegovom životu uslovljeno spoljnim okolnostima. Gurdžijev kaže, čovek se probudi sa željom da menja svet. Ali onda kaže, prvo hoće da skuva kafu, pa vidi da nema kafe. Pa baci besno onu kašičicu. Pa ne znam, hoće da obuče jednu košulju koja mu se tog dana sviđa, pa shvati da je ta košulja na pranju. Pa se onda dodatno iznervira. Pa onda krene da bi došao na određeno mesto, pa mu autobus pobegne ispred nosa, pa onda on i šutira sve što nađe pred sobom dok se nervirao da skoči taj autobus. Pa ga je onda, recimo, žena nešto pozvala u najnezgodnijem trenutku, pa je on, recimo, ispsovao ženu ili, ne znam, svađao se sa ženom. I onda vi vidite kako može takav čovek da menja svet kad nije promenio ni samog sebe. Sve što mu se tog trenutka u životu desilo, desilo mu se slučajno. Ni na jednu stvar nije reagovao i na svaku stvar je reagovao svojim strastima. Jer reagovao je emocijama i tako dalje. I koga će taj čovek da menja? I vi imate sad, kao ljudi se skupe sa idejom da kao naprave neko društvo za duhovni rad, tralala, bla, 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 i onda vidite da to bude jedna fantazija, jedna gomila gluposti u kojoj jedni drugi ogovaraju vremenom, posvađaju se. U najboljem slučaju popiju kafu. Jeste, ili uzmite recimo političku stranku. Na kraju krajeva sve političke stranke završe u jednoj vrsti besmisla. Kao što bilo koji oblik čovekovog udruživanja za čoveka takav kakav je, završi u nekoj vrsti besmisla. Pa kako je završio socijalizam? U nekoj vrsti besmisla. Kako završava neoliberalni kapitalizam? Pa u nekoj vrsti besmisla. Kako će završiti Evropska unija? Pa u nekoj vrsti besmisla. To su sve te ideološke i društvene utopije. Jer one proističu iz čovekovog sna. A ja namerno neću... A taj san može da bude individualan ili kolektivan. A ja namerno nisam htela da se nadovežem ovde sa nekim pitanjima. A kako će se završiti ova situacija u zemlji Srbiji? Pa svaka situacija će se završiti nekom vrstom kolektivnog razočarenja i kolektivne iluzije u bilo kojoj zemlji. Pa mi smo već kolektivno i razočarani, Bojane. Dok se god čovek ne probudi. Dok se god čovek ne probudi. Da, da. Ali da se još vrati malo na to šta znači pamtiti sebe. Znači, Gurdžijev je govorio ovako, u čoveku postoje najmanje tri centra. To su instinktivno-motorički centar koji upravlja pokretima našeg tela i to danas, to je zapravo, on je lociran u kičmenoj moždini i u tom takozvanom reptilskom mozgu, ali lociran je i u našoj duši, kao takozvana želateljna sila duše. Onda imate emotivni centar koga je nauka danas locirala u takozvanom limbičkom mozgu. Gde je amigdala, gde je hipotalamus, hipokampus i tako dalje, koji upravlja našim emotivnim životom. I to se zove voljna sila duše. I treći je
intelektualni centar koji je kod čoveka lociran fizički u tom neokorteksu, u tom prednjem mozgu koji mu daje pravila razmišljanja, logičkog zaključivanja i tako dalje, i koji se kod svetih otaca zove slovesna sila duše. I sada, šta je čovekov problem? Što svaki od tih centara radi mehanički, nije osvešćen, radi odvojeno i radi za sebe. I to što ti centri nisu međusobno ujedinjeni, čini čoveka mehaničnim i čini čoveka čovekom koji spava. Jer šta vi recimo radite? Vi, na primjer, se prvo iznervirate za nešto, posvađate se sa onim ko vam je drag, pa se onda ujedete za jezik, pa kažete, eto, brži mi je jezik od pameti. To je upravo ilustracija toga kako naši centri rade nepovezano. Emotivni centar je brži od intelektualnog centra i umjesto da čovek stane i da zakoči, on kaže, preterao sam. To je znak da čovek spava. A čovek spava zato što je identifikovan sa materijalnim svetom. Mi mislimo da sve što se dešava u materijalnom svetu, da je to stvarnost. I vezani smo za taj materijalni svet. Proces probuđenja je proces postepenog oslobađanja od prostora i vremena, odnosno od identifikacije čoveka sa vremenom, odnosno od identifikacije čoveka sa materijalnim svetom. To je zapravo razvoj naše svesti, a svest je to naše šesto čulo. Svest je to naše oko duše. Znači, to je stanje u kome se u nama razvija pozicija svedoka. Znači, pazite, automat u nama, taj instinktivno-motorički centar, to što predstavlja prirodu, to što predstavlja naše misli, pomisli, strasti i želje, to će stalno da radi. To je kao vodenica koja će da melje dok god prolazi nekakva voda kroz tu vodenicu. Ali šta mi treba da razvijamo? Mi treba da razvijamo poziciju uma. Um je objektivni posmatrač toga što se u nama dešava. I vremenom čovek razvija sve više i više um, razvija sve više i više tu distancu u sebi, taj unutrašnji prostor, a to onda znači da je zapravo ujedinio sve tri sile i da počinje da vlada sobom. Gurdžijev je imao jednu metaforu o tome da čovek liči zapravo na kočiju. Kočija, to je naše telo. Konji su naše emocije koje mogu da nas gurnu i uprovaljuju. Onaj ko drži dizgine i upravlja tom kočijom i tim konjima, to je naš razum. Ali pravi gospodar, to je onaj koji sedi u kočiji. I mi, pošto smo previše identifikovani sa sobom, mi ne vidimo tog gospodara. E sad, šta su prvi koraci čovekovog buđenja? Pa prvi korak čovekovog buđenja je da shvati da spava. Da shvati da se nije probudio, da shvati, to je Njegoš govorio, pleme moje, snom mrtvijem spava. Kako počinje proces čovekovog buđenja? Kroz postepeno osvešćivanje svog tela. Znači, telo je prva kapija kroz koju mi možemo da počnemo da pamtimo sebe. I telo je naš hram. I ima jedna rečenica kada u Evanđelju Hrist kaže, tamo gde su dva, tamo sam ja treći, i to je crkva. Misli se upravo na tri dela čovekove duše. Znači, jedan čovek je crkva ako se probudi. Nije to dvoje ljudi, pa sad dolazi Hrist treći kod dvoje ljudi. To se govori o čoveku. Jedan čovek može da bude crkva, kao što i jeste crkva, ali ako počne da se budi. Prema tome, u osnovi svoje učenje o buđenju čoveka, Gurdžijev je uzeo iz pravoslavnog hrišćanstva, koje je u stvari ezoterično hrišćanstvo. Sad, ja nisam bogoslov, daleko bilo, da ne ispadne da ja tu sad uzimam hleb našim crkvenim ljudima, ali sam to tako malo shvatio. I zapravo, ima samo još jedna rečenica i tu ću završiti sa ovim. Zašto Hrist na jednom mestu kaže samo kao deca možemo da uđemo u carstvo nebesko? A carstvo nebesko je metafora za taj svet izvan prostora i vremena. To je carstvo nebesko. To je prevladavanje ograničenosti čoveka u prostoru i vremenu. Pazite, šta dobijate kada kocka je simbol materijalnog čoveka? A kad napravite tocrt kocke, jer kad je napravite kao dvodimenzionalnu figuru, znate šta dobijate?
dobijate krst. Jer su dve one kocke, pa one tri koje prolaze ovako, pa je četvrta kocka gore. Ne kocka, nego kvadrati. Kad rastavite kocku u prostoru i pretvorite u dvodimenzionu, vi dobijate krst. Šta to znači? Čovek je raspet na krstu prostora i vremena. Naš duhovni razvoj je prevladavanje naše ograničenosti u prostoru i vremenu. One civilizacije koje uspešnije prevladavaju ograničenost prostora i vremena su civilizacije koje se smatraju tehnološki uspešnijim. Ali ne samo tehnološki, nego i duhovno. Ali to je sad, opet da kažem, sledeća tema, ali samo da završim ovu misao. Šta znači rečenica samo kao deca možemo da uđemo u Carstvo nebesko? Šta je to što deca imaju, a mi nemamo? Šta je to što deca, evo pitam i vas. Svašta deca imaju. Ali ključna stvar koju deca imaju, a mi nemamo, vidite? Pa pre svega radoznalost duha, deca imaju radoznalost duha. To je fantazija. Jeste. To treba napustiti. Znači, rekli smo fantazija i radoznalost duha. Dobro. Zato što kad dođemo u određeno stanje bića, sve će nam se samo kasti. Ne. Ono što deca, naročito izuzetno mala deca imaju, a mi nemamo, to je da ona svet doživljavaju dodirom. Znači, dodir, odnosno naše telo, je prvi korak u pamćenju sebe. Deca su mnogo više svesna svog bića i pamćenja sebe, jer mnogo manje razmišljaju i mnogo manje sve doživljavaju emocijama, naročito deca jedna, dve, tri godine, a mnogo više ga doživljavaju dodirom. Prema tome, dodir je prva faza u pamćenju sebe. Osećanje prisustva svog tela je prva faza u pamćenju sebe. To je početak čovekovog iskoraka izvan prostora i vremena. Ja sam naravno u knjizi, sad kako pričam, tako mi dođu neke asocijacije, upravo govorio o tome da u ekonomiji čovek treba da nastoji da prevladava vreme. Šta je u stvari, vidite, kada višim dimenzijama dodamo vreme, mi dobijamo niže dimenzije i veće gustine. A kada nižim dimenzijama oduzmemo vreme, mi dobijamo više dimenzije, veće brzine i manje gustine. Prema tome, viši svetovi na neki način sadrže manje vremena, zato što su manje ograničeni. Niži svetovi sadrže veću gustinu etera, a ta veća gustina etera je veća količina vremena. Prema tome, oduzimanjem vremena, sažimanjem vremena, vi idete u više dimenzije postojanja. A dodavanjem vremena, vi padate u niže dimenzije postojanja. Prema tome, čovekova duhovna evolucija je zapravo prevladavanje vremena kroz njegovo sažimanje, kroz njegovo ubrzanje. A iluzija većeg vremena, to je veća gustina etera. I zapravo vreme je protok etera. Izjednačavanje veće gustine predmeta sa manjom gustinom okolnog prostora. I to je postepeno nestajanje u jedinstvu prostor vremena koje ima, kako da kažem, identičnu gustinu, na primer. To je jedna fizička komponenta vremena. Dobra, a danas smo svi svedoci nekako kako imamo osjećaj da nam vreme brže protiče. Da. Kao da... Ne samo kod starih ljudi, jel da, koji imaju taj osjećaj shodno tome što se bliže smrti, recimo, pa im to nekako brzo mi je prošao život, nego i mala deca i mladi ljudi imaju osjećaj da dan prođe očas posla. Da, pa tu ima neko... Da li je to neki fenomen ubrzanja vremena ili nešto drugo? Tu ima mnogo stvari o kojima bi moglo da se govori. Prvo, ima nekih ljudi koji tvrde da se samo po sebi vreme ubrzava i da sadašnjih sat vremena traje mnogo kraće nego nekadašnjih sat vremena. Da je to vezano za fenomen planete Zemlje. Da sama Zemlja kao kosmičko telo ubrzava i da je usled toga i naša, da kažem, naš osjećaj vremena ubrzava. Ima tu nekih ljudi koji tvrde da je, recimo, ranije trebalo manje vremena da skuvate jedno jaje nego danas. Da danas u tom smislu treba više vremena jer je nekako vreme ranije bilo gušće. Naravno, može se mnogo, ja bih mu prvo preporučio
da ispita sobstveni špored, pa da onda zaključuje o tome... Ili gde kupuje jaja. Jeste, da li su jaja kao što su nekad bila. Tako da to je recimo jedna stvar u kojoj treba biti oprezan sa time. Međutim, ja sam to ovde i naveo u knjizi, čini mi se da se taj neki holandski filozof ili, eto tako, pisac, Duve Druisma, prvi malo bavio tim fenomenom zašto vreme ubrzava dok starimo, a svi, nažalost, tvrdimo da vreme ubrzava kako naš život prolazi. I tu sad opet može da se navede nekoliko argumenta, neke od njih je navodio i on, neke sam ja. Znači, svako od nas ima taj neki unutrašnji osjećaj vremena, subjektivni osjećaj vremena. Postoji nešto što je objektivno vreme koje mere časovnici, mada je Gurdžijev tvrdio da svaki živi stvor ima svoje vreme trajanja. Na tome da je svako vreme subjektivno vreme. Ali ajde da kažemo da je to vreme koje merimo časovnicima neka vrsta iluzije objektivnog merenja vremena. Znači, naše unutrašnje vreme bi možda moglo da prolazi brže, zato što koliko smo stariji i stariji, naš život sve više se pretvara u jednu rutinu. Kad recimo vama vreme sporije prolazi? Meni vreme sporije prolazi kada otputujem negde. Pa dođem u neki novi prostor i onda tih 7 dana koje provedem u nekom novom prostoru prolazi malo sporije i malo sam ga više svestan zato što je moj život u tih 7 dana izmešten iz moje svakodnevice i rutine i drugačije je strukturiran moj život u tih 7 dana. Pošto ja ne volim da letim, meni vreme najsporije prolazi u avionu. U avionu mi je 60 minuta kod cela večer. Sad sam malo taj strah od letenja, odnosno od padanja prevladao, ali je meni vreme u avionu, znači kad se čovek plaši, njemu se jedan minut pretvara u celu večnost. Mogu da zamislim kako izgledaju poslednji sati osuđenika na smrt. Koliko tu vreme strahovito sporo prolazi. Zašto? Pa zato što je naša svest u stalnom sećanju. Zapravo, ako imamo sećanje na smrt, onda dolazi, mi jednog trenutka doživljavamo neku vrstu višeg dimenzija. Tu dolazi do sažimanja vremena, a onda vreme sporo prolazi. Nestaje praktično. I to je, na primjer, ja mislim, baš ovaj autor naveo u knjizi, pa sam ja to preneo, bilo je nekih ljudi koji su, recimo, svedočenje jednog alpiniste, koji je inače bio i poznati profesor, koji je padao sa neke ogromne visine i u tih par sekundi dok je padao, ceo život mu se, panorama celog života se odvijala pred njegovim očima. Došlo je do nekog neverovatno sporog protoka vremena i sažimanja vremena. Sad tu ima jedna teorija da u stvari to naš um štiti od smrti na taj način. Od tog stravičnog straha od suočavanja sa smrću. A ima zapravo i onih koji kažu da smo se mi približili smrti i da smo zapravo već ušli u jednu drugu dimenziju u kojoj je prosto došlo do sažimanja vremena. Da tu već u našoj svesti vreme protiče na potpuno drugačiji način. To svedočanstvo ima i onaj engleski admiral Bofor, po kome je nazvana ova brzina kretanja, Bofori i tako dalje, koji je isto tako se suočio sa mogućnošću da se udavi. I da mu je u tom trenutku dok se davio, dok se suočavao sa smrću, ceo život prošao kroz glavu i drugačije se odnosio prema protoku vremena. Ima oni koji tvrde da vreme zapravo ima neku našu putanju, neki naš oblik, da ono kreće od spoljne ivice i ide ka unutrašnjoj, da zapravo mi zatvaramo svoj životni krug završavajući svoj život u jednoj tački. Ako ga završavamo u jednoj tački, a vreme je srazmerno prostoru, mi zapravo u našem životu prolazimo sve manji i manji prostor i zato nam vreme prolazi sve brže. Ali sam umeđu vremenu ja došao do jednog, možda najzanimljivijeg tumačenja tog fenomena ubrzanog proticanja vremena, koje sam našao kod jednog gruzijskog bogoslova, arhimandrita Rafaela Karelina, koji je po meni možda jedan od najpametnijih ljudi pravoslavne crkve trenutno. On je rekao da nam vreme danas jako brzo prolazi jer se mi bavimo raznim vrstima elektronskih pomagala.
Čovjek koristi računar, internet, televizor, mobilni telefon, tablet, automobil i ko zna šta sve ne. I zapravo, onaj, kako se zove, kada ukucate Google i tako dalje, i zapravo ta ogromna količina informacija kojom je naš svakodnevni život bombardovan stvara iluziju bržeg proticanja vremena. On kaže, izbacite iz svoje upotrebe televizor, izbacite internet, izbacite mobilni telefon, 90% ljudi bi vjerojatno umrlo kad bi to izbacilo, i vidjet ćete kako će vam vreme mnogo sporije proticati. To nije loš savjet, ali u tom slučaju onda ova naša emisija bi bila potpuno bespredmetna, jer ljudi ne bi mogli da nas gledaju. Jeste. Bojane, dakle, nismo ni 1% svih ovih tema koje su u vašoj knjizi Misterije vremena opisane i zapisane uspeli da dotaknemo, a već je prošlo vreme naše emisije. To znači da ipak postoji. Mislite? Pa da. Ok, neka bude. Dakle, obećajte da ćete doći uskoro ponovo da nastavimo priču o vremenu, ali da pričamo i o nekim novim vašim poduhvatima na polju pisanja, a to će za sada ostati tajna. Dragi gledalci, eto, to je bila emisija posvećena misterijama vremena. Moj gost je bio profesor Bojan Dimitrijević, ja sam Vesna Pešić. Svako ima Vesnu Pešić kakvu zaslužuje. Vi ste danas zaslužili ovu emisiju. Doviđenja. Na kioscima je novi broj magazina Geopolitika, Makedonija, rađanje slovenske intifade, Aleksandar E. Gauland, potpredsednik alternative za Nemačku, protiv smo evra, migranata i birokratizacije Evrope, profesor dr. Miloš Ković, u srpskim zemljama sve su jasnije tačke otpora, Rostislav Iščenko, ruski politikolog, globalni antiglobalistički građanski rat. Gradite svoj identitet. Čitajte Geopolitiku.